Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu partiju na 10 minuta. Ovdje imam lepu priliku sada da igram na pobjedu jer jednostavno igrač ima dosta slabiji rating. To naravno ne znači puno, ali ovo je sad već malo čudnija struktura. Tako da možda mogu i odmah igrati D4, a mogu igrati i B3, ajde, pa ću igrati možda čak i D3, nisam siguran sad ovdje. Da li možda mogu prvo skakar C3 da branim ovog, pa ću lovac B2. Mogu tu nekad gurnuti posle i D4. Probat ću sad igram ovo. H6, prilično spor razvoj crnoga, tako da ću verovatno sad u sljedećem potezu igrati odmah D4. Hajmo D4. Nakon uzimanja otvara se i ova dijagonala za lovca. Imam i neku ideju sa lovac D3 tu. E sad, ono što je tu bitna stvar da ja ovo neću da uzmem. Ako moj protivnik uzme, ja ću ovo rado uzeti. Jedino je sad problem gdje ću s ovim lovcem. Hajde igram na, recimo, E2. Znači, ako to uzme, ja to uzmem sa damom. Jer dama je onda centralizovana i čak i da je moj protivnik otera, nekako nije tako velik problem. Sad tu, da li ima ovako neki potez, na to uzimanje down čuvam ovo dva puta, tako da mislim da mogu odmah rokirati. Sad ću ovo da uzmem i možda čak da igram ovu završnicu. Ako uzme kojim slučajem ovako, ali ne verujem. Verovatno će uzeti lovcem. Sad je cijela priča da je ovo dva puta napadnuto, ali opet ja ću igrati lovac F3. Sad dva puta branim. Potez E5. Ne mogu reći da mi je potpuno najjasniji. Sad odmah razmišljam da li skakač D5 ide. To nisam siguran. Poenta je jedina da ako ja skočim skakač D5, otvaram lovcu ovaj napad i posle skakač D5, recimo, ako uzmem, ovaj visi, tu može eventualno D6 da se igra. Sad, ovaj lovac tu stoji relativno dobro, njega ne bi bilo loše oterati, možda sa A3, B4. Ali problem u tome što na A3 možda ide A5. Nisam to najsigurniji sad šta ovdje igrati. Ovdje je sad vjerojatno neki period kad treba stati i razmisliti. Sad recimo skakač D5, znači ako bi uzeo lovcem, ja ako ovo uzmem i recimo tu ako se fiksira D6, opet dobijem ovaj lovački par, ako ništa drugo. A ovo ne valja, zato što kad uzmem lovac se skloni, uzmem ovo.
Tako da mislim da je ovde sve okej. Ovo je čudan potez, ali ja sad recimo ako igram B4, ako uzme ovako, ja mogu da uzmem ovako, ali na B4 prosto može da uzme ovo, ja uzmem ovo, uzme ovo, da. Ono što je sad tu isto potencijalno neka ideja da ja, ako ja igram A3, sad ovo A5. Ne znam, a mogu da igram C4 ovde isto. Stvarno imam ideju kako ovo da... pojačam. Nekako mi se čini da bi ovde nekako ovo bilo lepo oterati. Ajde recimo probam A3. Znači ideja mi je definitivno B4. Tako da mislim da će igrati sad A5. Uzimanje, dobro, to je logično, možda. B5 tu, hoće da napravi znači ovde mesta za lovca. I sad recimo ako igram dama E2, nišanim ovog, ako igra A6, možda mogu odmah uzeti ovo. I sad ako uzme to, dam šah. Ako dama E7, da. Nisam siguran, a top E1 je isto interesantno. Ali tu direktno ne napadam ovog, znači sa dama e2, recimo a6, koliko je ovo dobro ili loše. Znači, šah. I sad dama e7, ja možda mogu nekako efektno da pomerim damu. Ali... onda će vjerovatno kralj rokirati, znači pričamo o dama e2, to mi se dopada. Ko a6, sad jedno pitanje, ovo. Ovo, mala rokada, top e1. Ne znam, dama C7. Nema tu šta puno. Sa dama D3. Ne znam, dama E2 ću igrati ipak. Hajde da vidimo A6, ali ovo mi se ne čini da je tako sjajno. Da, dobro, to je... tu negde deluje da je nužan potez i sad recimo oko top E1. Mala rokada, dobro to. To je recimo smisleno. Prvom igram ovde lovac C4. Ovaj lovac moj koliko vidim ne radi puno. Ako hoće da ga uzme možda mi je olakša posao. Jer hoću nekako da uzmem ono što mi je cilj da ovde gurnem F4. Da mi, ako nekako bude mogao. F5 odmah. Tu ću na F3 doći.
Problem u tome što će držati ovu dijagonalu non stop. B4 možda. B4 pa A4. Šta je ovo sad? Gde hoće ova dama? Ne znam gde hoće, ali hajde recimo B4. Možda će F4. Neće. E pa sad, obzirom da neće, možda mogu ovde lovat C3, to mi se dopada. Ako nema nekih taktičkih problema. A nadam se da nema. Loše mi je vreme, baš sam izgubio puno vremena da ovde pokušam da skontam šta da radim. Sigurno sam mogao puno bolje ovo igrati. Beži sad s ove dijagonale. Hajmo tu, sa idejom C4. Mislim, ovde lovac ne radi puno. Ok, ovde može da gurne sad F4 možda, ja ću odmah C4. Sad F4 pa možda se vrati na B6, mislim da ja mogu na F4 lovac, A7 možda. Ali mogu da ovako ću. Napadam ovog lovca. Da, imao sam odmah i uzimanje da visi na C7 ako nije reagovao. Tipa čak i na F4. E sad tu nazad. Interesantno. Ništa, ja ću tu. Sada dok me bude terao sa F4, vjerojatno igram lovac B6. Sa nekim idejama ovakvim. To mogu možda tu da fiksiram, ali svakako nišanim ovoga, tako da nije. F4, da li igram lovac B6? Hajde recimo, tu hoću, mogu i ovako fiksirati. E sad na ovako neki potez, može F3, G3, to mi se baš, moram priznati, ne sviđa naročito. Mogu dama H3, F3, G3, da, dama H3, ajde dama H3. Pa onda ako igram i tu, mogu i top C8 možda. F3, što sam hteo na F3, G3 sam hteo. Sad može top F5. E3. Čudno. Ja imam vraćanje i damom, to je možda zaboravio. Na ovako neko uzimanje uzmem, pa ako šah, mogu dama F1. Tu. Nešto je top C3. Primo ovo odmah i sad verovatno hoće šah, tu idemo damu nazad, šta ću? Tu ću. Mogu eventualno tu igrati.
Dobro, to jeste ideja. Hajde ja spustim ovde. Moram nazad trenutno. Biće jako teško s ovoliko vremena, ali... Branim ovog. Ajmo ovde H5, šta fali? Dobro, to je cinculiranje malo, ali ne vidim mat, moram priznati tu. Na taj šah tu idem na G4. U svom slučaju probat ću sad da uzem neki večni šah ovde. Ne stojim sjajno. Sad više nema šaha koliko vidim. Sad dobro da igram, vjerojatno dama tu će. Ja mislim da ovo mora biti neki večni šah, tako bar dela. I ovo je sad remi. Da. Nisam ovo dobro igrao, ali hajde da vidim šta sam mogao bolje. Ovi neki procenti kažu i da nije tako loša partija, tako da u principu možda je moj protivnik igrao odlično, ali ajde da vidimo. Lovac C2 mu se ne sviđa, najbolje kaže skakač B5. Ali lovac C2 nije loše, i rokada, okej. Okay. Lovac C5, uzimanje, uzimanje, lovac F3. Tu i dalje mala prednost za belog, D6, A3, uzimanje, uzimanje, B5. Dama E2, top E1. Da, ovdje kaže da je crni puno bolji, znači nisam trebao igrati to, to je bila greška, ali sad igram... Evo ovdje je sad već jednako, top C6, F4, lovac B6, E4, dama H3, G3, uzimanje, lovac top... Uzimanje, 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 šah, nazad. Ovdje kaže da je crni puno, puno bolji, ali, znači, nešto je pobrkao redosled, verovatno, u ovim potezima. Evo, ovdje je sad već remi. Ništa, toliko za ovaj video snimak.